Strah je stalno prisutan u našem umu, jer kako se on pojavljuje? Često je to u vidu misli koje nas bombarduju, desit će se nešto loše, ako se desi ovo, usledit će to. Stalno patimo od pretpostavki, šta će biti sutra, šta je moglo da bude juče. Tako da često naša patnja je posledica toga što nismo ukorenjeni u stvarnost. Sve što treba da uradimo je da rotiramo iluzije u stvarnost. Naše ponašanje i reči su proizvod unutrašnje palice misli. Dakle, misli su te koje projektuju naš život. Dobra zamisao nastaje od spektakularno povezanih reči koje su prvo nastale u našoj glavi, pa tek su onda izgovarane. Često ćemo čuti da ljudi kažu nešto i onda izjave: ali ja to uopšte nisam tako mislio. Nemoguće je nešto da kažemo što nismo mislili, ali tako? Dakle, gotovo 100% straha nastaje u našem umu zato što precenimo situacije, životne situacije u kojoj se nalazimo. Promjena je jedina konstantna, bla bla, da, svi smo to čuli, ali zašto je to zapravo tako? Heraklit je još davno rekao u 5. veku pre Hrista da čovjek ne može ući 2 puta u istu reku, jer pri drugom ulasku reka nije ista, a također u drugom ulasku i čovjek nije isti. Čovjek, koliko je to kompleksno biće. Kako sazrejam, sve više uviđam koliko u nama postoje stalna previranja, borba konstantna da načinimo neku vrednost i da napravimo neku glupost. O prisutnoj borbi u kojoj se čovjek našao u ovom svetu sam govorio još u prvom videu u analizi najbolje pesme na svetu, čiji je naziv Ako. Biće na kraju videa ovde negde, a također ću ostaviti i link u opisu ovog videa ispod. Tako da svi znamo šta treba da uradiš, a to je da baciš pogled na taj video. Često se danas priča o stresu kao negativnoj pojavi i jeste negativno, ali ne mora uvek da bude tako, jer amigdala, centar koji se nalazi u našem mozgu, nije centar za strah, već centar za promenu, jer sve što nam je novo, to nam je i nepoznato i otuda dolazi i strah. Zato šta je bitno da mi vežbamo? Bitno je da vežbamo prilagodljivost na promenu. Koliko puta se desilo da imamo strah zbog iščekivanja da će se nešto desiti i onda se u nama rasplamsava, u stomaku prevrće svašta nešto, želudac. I kada to strašno prođe i ništa se ne desi, da li možete da vratite film i setite se takvih situacija? Dakle, u 99% slučajeva kada osjećamo strah, to je samo nepoznata situacija sa kojom se mozak suočava i šta zapravo onda mozak radi. Podiže uzbunu, spremnost i drugih aspekata naše ličnosti. Diže telo na viši nivo spremnosti. Podiže na budno sva čula. Srce pumpa brže krv. Ok, dosta smo pričali o promjeni kao pojmu, hajde sad da ponudimo neka rješenja. Zapravo 2 rješenja koja su vrlo jednostavne. Prvo je da idemo promjeni u susret, tako što ćemo je mi napraviti, a ne čekati da nas ona iznenadi. Kad je već takva situacija da ovaj svet se menja umrzanim tempom, naše je da idemo u korak sa tim promjenama prema našim sklonostima i namerama. Naravno, bavimo se krugom uticaja koji možemo da menjamo, jer ne možemo da promenimo vremenske uslove i neću da budem depresivan zato što napolju pada kiša. Ali mogu da menjam svoj pristup u svakom momentu. Da li ću da živim ili životarim, da li ću da planiram ili da živim prosto spontano, pa šta bude. Zato planiraj, idi u susret promjeni, jer ona je sastavni deo života. Druga, jednostavna i vrlo delotvorna metoda za borbu protiv straha od promjena su pitanja koje treba da postavimo u situacijama kada smo na neki način prinuđeni nešto da promenimo. Realnost je ta da u većini slučajeva ono čega se plašimo nikada ne dođe. Umjesto toga dolaze samo prilike. Pitanja koja treba da postavimo. Šta sve mogu naučiti iz ovoga? Šta ako ti promjena donese prilike koje do sada nisi video? Šta ako dobiješ daleko više nego što si očekivao? Koje veštine iz ovoga ću razviti? Koje mi se nove prilike otvaraju? Šta sve mogu dobiti ako samo taj početak premostim? Da li previše zahtevam, a malo dajem u ovoj vezi ili braku? Na čega mogu da utičem i donosim odluku da menjam, a šta bi trebalo da prihvatim tako kako jeste? Da sam ja vlasnik ili direktor firme, da li bi produžio ugovor radniku poput mene? Naravno, kako drugačije nego zapisati ova pitanja na list papira i u 25 minuta odgovoriti što je jasnije moguće u nekoliko rečenica. Jasnoća je ključ da nekad pojednostavimo stvari, a na papiru su dobro probrane misli koje smo izvukli iz našeg uma.
Ova promjena perspektive može ti pomoći da vidiš da je svaka prepreka zapravo potencijal za rast, svaka promjena nova šansa i da su naši najveći strahovi samo stepenice u našem razvoju. Zapravo, strah od promjene, odnosno strah od nepoznatog, možemo ga i tako nazvati, je broj jedan faktor koji je mnoge sputao da naprave taj jedan iskorak. Prema istraživanjima u Kanadi, starijih ljudi od 60 godina kojima je život prošao u nekoj osrednjosti, kada su im postavili pitanje šta ih je omelo da ostvare neki san koji su imali, 15% je reklo da su imali neki veliki san, dok je čak 80% ljudi reklo da, pazite sad, da su imali strah da će izgubiti ono što trenutno imaju i zato nisu pokrenuli taj vulkan i lavinu iz sebe prema onome što zaista žele svim svojim bićem da postignu. Ako vam se svideo video, lajkujte, šerujte nekom da ga ohrabrite da nešto promeni ukoliko treba i ukoliko pati trenutno sa nekim problemima i vidimo se u narednom videu. A još smo tu. I zapamtite, vi ste onakvi kakvi jeste zato što želite takvi da budete. Da ste istinski želeli da postanete malo drugačiji, onda biste već sada bili u procesu preobražaja.